svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u vlog. Ako ste gledali prošli vlog, bit će vam jasno zašto mi ovako izgleda kosa. Iskreno, nije strašno, ali nadam se da će malo da splasne zato što je baš ogromna kosa. Definitivno više ovo neću da radim, ne sviđa mi se kako izgleda. Da, okej, okay. Idemo da pravimo doručak. Ova pre-cute šoljica i sad ćemo da spremamo ove ovsenu kašu, jabuka i borovnica. Da. Jedan brzinski update, sada sam došla s fakulteta i presvukla sam se i sad ću uzim nešto da jedem i da idem da jurim autobus, da idem kući. Ne znam da ću, kameru neću nositi sa sobom zato što iskreno mrzim da je nosim u bilo kakvom transportu. Tako da ako vam nešto budem snimala, bit će telefonom. Ali ako vam ne budem snimala, što može da se desi, javljam vam se kad se vratim ovde. Hello, javljam vam se iz VG-a. Imam muziku da treba, evo. Moram da kogasim. To jest da ga smanjim, zato što ne želim da nas uhvati copyright, jer se to dešava stalno. Uglavnom, nisam se javljala dok sam bila u Soko Banji, zato što ništa novo od mene, ali sam se vratila i nastavljamo hustle. Juče sam imala ispit, danas mi je dan slobodno što se tiče ispita, ali trebam da spremam ispit koji imam sutra. Ali pre toga moramo da uploadujemo video, to jest prošlonedeljni vlog i da, uglavnom to je to što sada radim i onda ću nastavim sa radom za faks. Nemam toliko puno danas da radim, tako da nije strašno, ali i dalje ima da se radi i video koji ide da se uploaduje i da, uglavnom to je otprilike to. Ko si nekad interesovao kako izgleda kada se uploaduje, evo ovako izgleda. Znači imate ovde da namještate kao detalje, monetizaciju, elemente videa i konačno da ga publishujete. I da, ovaj video će vratno da izađe oko 4. Stavit ćemo ovdje ako ga niste odgledali. Uglavnom, to je to. Javit ću vam se kasnije sa nečim zanimljivim. I da, vidimo se posle. Hello, nisam se javljala juče, ceo dan. Ali uglavnom, juče je bio jedan produktivan dan zato što danas imam ispit i sada ću prvo doručkujem i da nastavim da malo čitam za taj ispit kako bi bila što spremnija. Ali da, išla sam popodne do grada, nisam bukvalno ništa snimala, ali žela sam sada da vam se javim. Svakako pijemo moju vodu sa limonom i limetom i spremamo ovsenu kašu. Tako da, da, sada ćemo to da jedemo. I da, to je otprilike to, ništa pretjerano zanimljivo. Juče izašao novi video, to jest vlog, i iskreno sam htjela da juče snimim video koji će da ide sad u petak, ali iskreno nemam pojma kada ću da ga snimim ako budem stigla danas, zato što i sutra imam još jedan ispit, tako da iskreno sam baš raštrkana na sve strane, rešila da ove nedelje izbacim ovaj vlog i paranormalne ispovesti zato što mi je to neko najlakše što mogu da izbacim. I neću da pravim mnogo veliki rant zato što sam prošli vlog morala da isečem toliko klipova mene ovako kako pričam o nekim glupostima. Tako da, da, pokazat ću vam kad mi se napravi ovsena kaša kako je ispala. Evo ga doručak, znači imamo ovsenu kašu i borovnice. Možda sam da ubacim još borovnica, ali sada ćemo ovo da ručkamo, yes. Ovo je inače Quaker Oats, to je ova ovsena kaša, zapravo dolazi onim kao kesicama, ali je obična, tako da sam ubacila malo onog čokoladnog proteina za ukus, ali nisam celu onu mericu, nego baš malo, tipa jednu kašiku. I možete vi da ubacite šta god želite, možete da ubacite šećer, med,
isto kakao, možete tu baciti neko drugo voće, sve zavisi kako volite da jedete ovsenu kašu. Moram da priznam da je ovo bukvalno najlepša ovsena kaša koju sam jela. Prelepo. I ovo je odlično zato što ako bacite malo proteinskog praha, dodaje također proteina ovam, ali također možete da dodate tipa puter od kikirikija ili badem u puter, i to će također da doda masnoću i proteine ovsene kaši. Update, nisam se javljala većinu dana, sada je već 6 sati i uglavnom bila sam na tom ispitu, vratila sam se, napravila ručak i uglavnom se tu majala, završavala neke obaveze koje imam za ispit koji imam sutra, tako da uglavnom je to bio moj današnji dan. Pokazat ću vam kasnije što sam spremala za ručak zato što ću to i večerati. Iskreno obožavam kad, uvijek kada napravim nešto za ručak, ostane ili za večer ili za ručak sutra dan, tako da, yes. Uglavnom, dala sam samo da vam se javim, da vam dam jedan update. Isplanirala sam da večeras snimam, ali nisam sigurna da će to 100% se desi. Ako ne budem snimala večeras, snimat ću sutra, jer bi žela da sutra u petak izbacim sljedeći video. To je paranormalne ispovesti. Iako sam iskreno sada raštrkana na sve strane, potrudit ću se da izbacim taj video. Iskreno, sada ne izgleda toliko ukusno kao što izgleda danas, zato što sam ga napravila još odavno. Ali u pitanju su makarone sa pečurkama i crvenim sosom koji je Barilin sos sa špagete, koji je stvarno odličan. I sad izgledaju baš suvo i bez veze, ali inače su odlične, jako velika preporuka za to. Možete da ubacite kačkavalj ili sir ili tako nešto da dodate u sto. I stvarno je fenomenalno. Velika preporuka. Nisam se poverila s ovog mjesta celog dana, zato što su mi ovdje sve stvari koje su mi potrebne za faks. A sad imamo užinu. Jedemo nar. Ovdje. Uspjela sam da samo sebe izgrebem. Ne znam kako se to desilo. Ali, sam uspjela samo sebe da izgrebem, tako da. Da, fun fact. Ali, da, htjela sam da se javim, bukvalno ću isto da radim ostatak večeri, tako da ne želim da osmara, javit ću se sutra, se nadam se nečem zanimljivim. Dobrodošli na moj kanal. Mislim da sam već započela ovaj vlog, ali nisam snimala zato što sam iskreno, moj život se sastoji od toga da idem da odradim ispit na fakultetu i da krenem da spremam sljedeći. I imam još 3 ispita, tako da, to jest 4 tehnički, ali jedan je skroz nebitan zato što nije bitan, ali dobro. Tako da, moj život neće da bude pretjerano zanimljiv u narednih nedelju dana, zato što je danas subota i u petak se završava moj ispitni rok i onda mi od ponedjeljka kreće normalno, kao da kažemo, semestar. Tako da, to je uglavnom to. Ja imam ovdje jednu budicu, tako da nećemo da zamenemarimo i ovo što sam se ogrebala. Ali ja sam rešila da napravim sad moju vodu sa limunom ili metom i da, to je to. Malo pre sam ustala, napravila smoothie sam popila i treba da idem u kupovinu, treba da odem da neke to tema Lilija da kupim šta mi treba, također do marketa, tako da da, to je otprilike to što se tiče mog dana, treba da spremam drugi ispite i da sredim stan, tako da.
Sada sipamo led. Da li sam ja jedina koja ne može da dočeka leto? Znači, tako mi treba leto, da to nije normalno. A bukvalno je februar mjesec, tako da... Čekat ćemo malo do leta. I ovo je moja, kao iz Starbucksa, voda. Osjećam se kao onim youtuber koji ovako mešaju kafu. Hello, bila sam do grada i sad sam se vratila, svrtala sam u DM-u usput. I da sam vam pokušala da sam kupila, ništa pretvarno zanimljivo. Ali, nešto jako zanimljivo što sam kupila, jeste tofu. Iskreno, nikad nisam jela tofu, tako da imat ćemo priliku da isprobamo tofu. Mislim da neću danas da ga otvaram zato što nisam smislila šta ću da pravim sa njim. Tako da, ako budem večeras ili sutra otvarala i pravila, svakako vidjet ćete moje mišljenje o tome kakav je tofu. Imam ovo stvar za kupanje, ništa pretjerano zanimljivo. Imamo čokoladicu, jej! Kupila sam sapun za ruke, to je Balain sa limunom i džungirom, moj najomiljeniji. Kupila sam masku za lice, koja mi je delovala jako zanimljiva, nemam pojma čiji je ova maska. Šta je sa mnom? Ovo je sa hyaluronic acidom, to je hialuronskom kiselinom i ona je valjda dobra za lice, tako da isprobat ćemo. Kupila sam jedan korektor iz Wet n Wilda. Moja preporuka da kupujete Wet n Wild zato što je on veganski proizvod i cruelty free, što znači da ne testiraju na životinjama. Kada vidite ovaj znak na make-up ili bilo kakvim proizvodima, ovaj znak i piše cruelty free, izvinjam se mojim noktima, to znači da se ne testira na životinjama i make-up, cosmetics koje ja znam da ne koriste i koje ja koristim, jesu zapravo Wet n Wild, i Make-up Revolution je također cruelty free, što je odlično. I da, ovaj korektor je samo super, tako da... I posljednja stvar koju sam kupila jeste ova prskalica. Zapravo imam jednu ovdje, htjela sam da kupim još jednu za kupatilo. Ali s obzirom da je ova lepša, mislim da ću ovu da stavim ovdje, a da ću ovu drugu da stavim kupatilo. Uglavnom je crna. Jako lepo izgleda. Ja imam ovu. Ja imam ovu, ali mislim da je ova lepša, tako da ću ovu da stavim, ovu ću da stavim kupatilo. Uglavnom, treba da mu bacim baterije. Dobro sada što dobijete baterije. I ovo. ASMR. Sad bi trebalo da prsne. Okej, radim. Uglavnom, to je to što sam kupila. Yes! I zaboravila sam ponesem torbu, tako da morala da kupim kesu, ali okej. To je to, javljam se posle. Hello, javljam se danas... Samo da izustavim, postala sam seriju. Upravo sam napravila tofu i našla neki recept na Pinterestu i dalo je jako ukusno, tako da htjela sam da probam s vama na kameri. Evo kako izgleda, znači imamo pirinač, tofu, imamo brokoli, karfioli, šargarepu, to je nekao carski miks. Sad ćemo da probamo na kameru da vidimo kako je ovo. Iskreno sam jako uzbuđena. Ovo je neki recept. Iskreno ne znam da li je dobro, sad ćemo da probamo, da vidimo. Iskreno,
Nije loše. Definitivno se osjećam ali kao ukus soje, ali uopšte nije loše, mislim, sasvim je podnošljivo da se jede. Ne znam, ovako, nije loše uopšte. Thumbs up za ovo. Probat ćemo još recepta da naučimo da pospremamo tofu. Hello, javljam vam se sutra dan. Iskreno, ovaj vlog ceo je jako užasan, zato što bukvalno moj život se sastoji s toga da ja spremam ispit ove nedelje i to je život, šta da se radi. Tako da, bukvalno je moj život jako dosadan i nemam šta da vam snimam jer ceo dan radim nešto za faks ili idem negde da nešto radim za faks i bukvalno je to bio moj život proteklih nedelju dana. Ako odem negde, onda ne ponesem kameru. Izašla sam par puta iz stana da radim nešto što nije vezano za faks i da. That's it. Da sam samo napravim ovaj kao random talk. I da, to je to. Dobro jutro. Javljam vam se ujutru. Htjela sam da danas možda snimam malo više ovog vloga i da onda bude gotov vlog da mogu da ga izbacim, tako da... Da, danas mi je ono slobodan dan, to jest nemam obaveza na fakultetu, imam sutra ispit za koji sam uglavnom spremna, ali imam još par nekih stvari koje treba da uradim, tako da sam želela danas da vam snimam sada vlog i sada trenutno pijem moj smuti koji je ispao ogroman, ne verujem da ću vam moći sve da popijem, ali... Moje jutra... ok, nemam da balansiram kameru. Moje jutro kada nemam fakulteta izgleda ovako, tako što sedim ovde i radim nešto za YouTube. Ovo je moja sveska za vide i uglavnom je bukvalno puna, ostalo je još jako malo u ovoj svesci da se ispuni sa idejama za vide, tako da... Sam završila sa snimanjem videa, izaći vam ovde. Koji video sam snimala, da možete da ga pogledate, zato što će da izađe pre ovog vloga. Ali, da, malo sam se sredila, našpinkala, obukla, to jest moj outfit je baš plain, zato što sam samo crno i nosit ću Texas jaknu, zato što je konačno malo toplije. Uglavnom ništa, bukvalno imam samo crne pantalone i crnu bluzu i imam ove vansice i... Da, to je to. Sada ću da idem do grada, imam da kupim poklon drugarici, zato što je rođendan. I da, to je moj plan za sada i javit ću vam se posle, kada budem došla kući, možda budem nešto snimala usput. Hello, htjela sam da se javim i da vam snimim jedan update. Došla sam kući, jela sam, to je stručala i sada sam... sela da editujem video, to jest editujem već sat vremena i setila sam se da vam se javim. Mi kasnije dolaze dve drugarice da gledamo To All The Boys I Loved Before, drugi deo. Ako ne znate, obožavam prvi deo filma, gledala sam ga dva puta i jedva sam čekala da se okupim sa drugaricama da gledamo drugi deo, s obzirom da smo prvi gledali zajedno i onda sada ćemo da gledamo drugi deo i jedva čekam. Hello, izgledam jako užasno sada sa mojim divnom frizurom. A žela sam samo da vam sjajim da završim ovaj vlog. Sela sam upravo da ga editujem i shvatila da ga nisam završila. Tako da, hvala vam puno što ste gledali ovaj vlog. Bio je malo raštrkan na sve strane, ali mislim da... Sada, s obzirom da mi se zvanično završio ispitni rok, bit će mnogo boljih vlogova, zanimljivijih, kada ću zapravo moći da radim nešto zanimljivo, ne samo da spremam ispite, tako da... yes, that's it i vidimo se u mom sljedećem videu. Ćao!